Na sednici Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota obavljena je primopredaja predsedavanja savetom. U narednih godinu dana Socijalno-ekonomskim savetom predsedavaće Gradsko veće Saveza samostalnih sindikata. Jovan Mijalković, predsednik Gradskog veća, kaže da će se ovo savetodavno telo i u ovoj godini zalagati da se inicijative u poboljšanju uslova života i rada građana realizuju. Socijalno-ekonomski savet čine predstavnici Gradske uprave, Unije poslodavaca i sindikati koji funkcionišu na teritoriji Pirota. Mi ćemo se kao i 2021. kada smo predsedavali truditi da sva ona pitanja koja budu na dnevnom redu da na neki način rešavamo i da ne guramo po tepih. Sve inicijative saveta prosleđuju se nadležnim institucijama i Republičkom socioekonomskom savetu. Mijalković dodaje da je jedna od njih i nedavno rešena, reč je o pitanju bezbednosti na državnom putu Pirot-Dimitrovgrad koja je uspešno rešena. Inicijativa je poslata upravi grada, uprava grada je poslala ministarstvo za saobraćaj i to je rešeno na jedan sasvim bezbolan način da i vuci budu siti i ovce na broju. Jer zabraniti transport direktno je jako diskutabilno, međutim to se rešilo preko osovinskog opterećenja. Svi ti kavioni su ogromni i bilo je više puta incidentnih situacija na tom putu. Sindikat ne odustaje od borbe za povećanje minimalne cene rada, odnosno izjednačavanje vrednosti potrošačke korpe i minimalne cene rada, ističe Mijalković. To još uvijek nije dostignuto. Minimalac je za ovu zavisnosti od trajanja mjeseca od 43.000 dinara do 50.000, a ta minimalna potrošačka korpa je negde oko 53.000 dinara. Ta minimalna potrošačka korpa izračunava se samo u Srbiji za tročlanu porodicu. Prava potrošačka korpa, njen iznos je negde oko 102.000 dinara da bi jedna porodica mogla da komotno živi tokom jednog meseca. To će isto biti zadatak i sindikata i socijalno-ekonomskog saveta, jer mi stalno to pritiskamo preko Republičkog socijalno-ekonomskog saveta, ali eto do realizacije tih naših zahteva nije došlo. Opadanje prosečnih zarada u Pirotu, odliv radne snage, ali i gašenje pojedinih firmi zabrinjeva i obavezuje na angažovanje, kaže predsedavajući Socioekonomskog saveta grada Pirota Jovan Mijalković.